Vai ne se smeji tada? Ajde, jaka, mirno glava, mirno roka. Sva i ukaš. Ni pa kad tam je grob, pa te ga ne
tako bono, ki je to nisam razumio. Ne samo da daš ti udare, ne su ti nisu kažem, nisam da vidim to na strajku. I tega će ti nekdo, ne, ne, to je nekako na treningu reći, ven, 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 Ja sam imamo krizu, ja sam nekako sve drugo. Ja sam se to ovo drugo. Ja sam se to ovo drugo. Bilo je neki turnira ja je svoj. Ajde, idemo.